Dobro večer, poštovani gledalci televizije Melos. Ovo je izdanje emisije Poligon iz našeg Zlatiborskog studija u kome je, pa u dvostrukoj ulozi, i domaćina i gosta, predsjednik opštine Čajetina, gospodin Milan Stamatović i naravno predsjednik stranke Zdrava Srbija. Prava prilika da malo popričamo i o domaćinskim temama vezanim za njegovu funkciju predsjednika opštine, ali i o političkim temama. Pravi je trenutak, izbori na samom pragu, a svašta se nešto događa u opštini Čajetina prethodnih mjesec dana, koliko ovo lice niste vidjeli na našoj televiziji. Dobro večer, gospodine Stamatoviću. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Obično jedna i druga funkcija koju imate ima poprilično nekako suvoparne zadatke, svakodnevne i tako dalje, ali evo, jedna od 100 vaših obaveza je, verujem, više nego prijatna, kao što je bila ova današnja, da za 159 prvaka iz vaše opštine podelite članske karte biblioteke, novčane i poklone u knjigama za dobrodošli u đački svet. Pa jeste, to je onako prijatan trenutak da možete da razgovarate sa decom i da učinite nešto dobro za decu. Mislim da je to naša najvažnija uloga u životu kao ljudi i nosioca javnih funkcija, naravno i kao roditelja i kao građana Srbije. Tako da stvarno veliko je zadovoljstvo kada vidite da deca ta iskreno vam podele aplauz i bez ikakvog nagovora. A meni se činilo da vas u opštini doživljavaju kao nekog strogog čiku predsjednika opštine, nego onako kao ravnopravnog sagovornika. A mene ta deca viđaju, ja sam non stop tu u javnosti i na ulici u investicijama, blizu škole, blizu njihovih kuća, tako da ta deca prosto naviknu na nekoga kao svog komšiju ili svog druga. Ja volim puno i da sa tim prvacima se i družim i imam dece u komšiluku koja su pošao prvi razred, tako da, eto, to se možda ta neka lepa pozitivna energija i prenese na decu, jer oni najbolje osete tu iskrenost, najbolje prepoznaju ljude i namere tih ljudi, tako da je kod njih sve čisto. Tako da i ovo danas, što smo mi kao lokalna samouprava podelili te novčane nagrade deci, članske karte, biblioteke i knjige, koje će njima značiti na početku učenja prvog razreda, te osnovne neke životne teme i stvari koje su im bitne sutra za odrastanje. Tako da je opština Čajetina posvećena tom odgovornom poslu i sve do sada što smo radili nekako se završavalo sa tim stavovima da se radi na populacionoj politici, da se njima stvore dobri i povoljni uslovi u školama i u dečijim vrtićima, tako da evo i ono što je uopšte poznata stvar, da smo ovih zadnjih 10 godina otvorili 8 vrtića u seoskim školama. I sada se povećava broj upisane dece. To ja htio da kažem. Danas ste pružili ruku 159 dečaka i devojčica se pozdravilo s vama, više nego prošle godine. Jedna od ekstremno retkih opština u Srbiji u kojima raste broj prvaka, uopšte raste broj dece, dakle imate onaj pozitivan prirodni priraštaj. Ja gotovo sam spreman da pomislim da vam je to u stvari najveća zasluga na mestu predsjednika opštine. Pa svakako da jeste i to je jedno dodatno zadovoljstvo, jer sve naše škole beleže porast broja upisane dece, znači i ove seoske i Zlatibor i Čajetina, pošto je i Čajetina i Zlatibor su dva mesta u ekspanziji gdje se doseljavaju mladi bračni parovi, gdje se povećava broj članova porodice. Mi imamo i porodica sa 4 i 5 dece i to nije ona mantra da važi, kaže da za one porodice koje su bogatije da imaju manje dece. Kod nas upravo
te porodice koje su bogate, a i seoske, porodice u seoskim domaćinstvima, pa čak i naši sveštenici, skoro svi imaju troje, četvoro ili petoro dece. I oni šalju pozitivnu poruku da treba raditi na populacionoj politici, da treba stvarati i taj ambijent. Nije samo onako prazna... To je vrhunski patriotizam, ja bih rekao. Pa naravno da jeste. Nije sada, u stvari popularno jeste da kažemo, mi svi pričamo, radimo na populacionoj politici i da sad ljude prosto navodimo da imaju više dece, a da nemaju nikakve uslove. To nije odgovorno, krajnje je licemerno, a mi se trudimo stvarno da tim ljudima koji imaju više dece, da omogućimo te uslove, rekao sam da imaju te dečije vrtiće, imaju plaćene prevoze, imaju u seoskim sredinama i kombi prevoze od kuće do škole, tako da je to stvarno jedan povoljan ambijent i ta novčana davanja za prvo, drugo i svako rođeno dete, znači dobija se značajan taj novčani iznos i to je nešto što ljude opredeli da ostanu tu, a naravno i najvažnije je da oni imaju siguran posao, sigurnu egzistenciju. Vi ako razmišljate non stop da li ćete izgubiti posao, da li ćete imati posao, da li ćete imati stan, da li ćete imati kuću, teško možete se opredeliti da širite porodicu. Ovde je to potpuno postalo onako rutinska stvar, normalna stvar, da ostaju mladi bračni parovi, da nam dolaze porodice i veliki broj mladih bračnih parova i u ovom periodu sada budu kao turisti ili gosti Zlatibora, naravno kada vide kakav je ambijent, opredele se i da sutra zasnuju svoje porodice i da žive i rade u jednom mestu koje ima budućnost, ima perspektivu. Znači da je meni danas bio osnovni utisak u onoj velikoj sali vaše biblioteke, dr. Ljubiša Ređenić, što bih ovako kao baš sigurnu pretpostavku mogao da kažem da ovi klinci i klinceze koji su danas u toj sali sedeli i rukovali se sa vama neće biti sutra najsrećniji ako budu mogli da pobegnu u Nemačku i da tamo pomažu nemoćnim nemačkim starcima ili da kopaju kanale za, ne znam, gasovode po Nemačku. Pa oni već sad razmišljaju da ostanu, jer na Zlatiboru žive srećni i zadovoljni ljudi i porodice, jer vi imate sve uslove kao u gradu, a imate tu prirodu, imate širinu, imate prostor. Znači, to je nešto što opredeli mlade bračne parove, pored napretka ove sada tehnologije i IT sektora i tehničkih tih pomagala, računara i provođenja puno vremena u tim zatvorenim prostorima ili u zagađenim gradovima i više spratnicama. Vi sada možete da dođete ovde u prirodi, da radite svoj posao online i da budete u zdravoj životnoj sredini. Mada ima tu sad i neki primedbi, pa zašto bi ja došao iz solitera u Beogradu, soliter na Zlatiboru. To najbolje znaju oni koji grade i koji kupuju. Najbolje njih da pitaju da li je to u redu, da li oni znaju da ulože svoj novac i da li znaju ovi koji kupuju te apartmane, stanove, da ulože tamo gde misle da je za njih najbolje. Ja se više pitam, hoće li ove klinci o kojima još uvek pričamo kao glavnoj temi, znati sutra da nadgrade ovo što je vaša generacija, ljudi koji su rukovodili opštinom, ostavlja u nasleđe, da oni dalje nadgrađuju i da žive još bolje nego što bi možda živeli kao gastarbajteri. Sigurno će znati, zato što mi ovde baštinimo jednu potpuno drugačiju politiku od tih nekih nametnutih evropskih vrednosti. Mi ih ne učimo da menjaju pol, da su roditelji jedan i dva, da sutra mogu da zasnivaju istopolne brakove, mi ih učimo da zastupaju one tradicionalne vrednosti. Da poštuju prirodni red stvari. Tako je, da poštuju prirodni red stvari. Mi na tome radimo i tu decu učimo. Sada imamo još jedan ozbiljan zadatak da ćemo formirati prvo tu dečiju ambasadu i ambasadore na Zlatiboru gde ćemo deci
omogućiti naše predavače i kroz naše udžbenike da uče one prave tradicionalne vrednosti, da budemo onakvi kako nas je Bog stvorio, a ne kako bi neko želeo da nas vidi. I na nama jeste i ozbiljan i odgovoran zadatak da tu decu usmeravamo u ovim pravim tradicionalnim vrednostima i ova parcela koja je dodeljena manastiru Hilandar od 70 hektara upravo će biti usmerena u tom pravcu. Da mi tu od malih nogu, od dečijeg vrtića učimo decu ovim pravim životnim, tradicionalnim vrednostima, da se posvete moralu, da ih neko ne navodi na neke gluposti i na neke stvari koje nikada nisu bile u duhu ovih pravoslavnih naroda i naših ovde brdsko-planinskih područja. Tako da je to nešto, mi smo za sada ostali zdrava, očuvana i prirodna sredina i mentalno, znači hoćemo da radimo na tome, da očuvamo mentalno zdravlje naše dece, jer kad ih vidite kakvi su bistri, pametni, koliko su puni života, energije, snage, to možete samo da ostvarite u zdravoj životnoj sredini i zdravom političkom ambijentu. Ajde sad kad pomenjemo zdravlje da ja promenim temu. Kažu da, govorimo o zdravlju, da ste vi i vaši saradnici žrtve epidemije. Da ste se zarazili virusom gondola. Dakle, malo vam bilo ovo jedna najveća na svetu panoramska, sad imate u planu još dve. Kad će to da bude i dokle mislite da produžavate te gondole? Pa kada smo mi sa ovom prvom se dugo godina mučili da probijemo taj led i te neke, opet kako kažem, te i političke i zlonamerne barijere, mi smo pokazali da ova gondola stvarno vredi, da je u interesu naših građana, da je u interesu očuvanja životne sredine i što je najbitnije, da ovaj projekat održivi, da donosi profit. Kažu da ste se prevarili u računici sa tom gondolom, da će se isplatiti mnogo brže nego što ste računali. Pa nismo se mi prevarili, to su ovi kvazi stručnjaci koji su nam osporavali tu feasibility studiju, gde su na naše neke preporuke i te lošije parametre, ulazne i uslove, mi smo projektovali da će se platiti za 7 godina i zbog banaka i zbog tih finansijskih sredstava, ali kasnije su nam na republičkom nivou osporili tu našu studiju, pa su morali smo da je vratimo i da oni, eto, ti stručnjaci finansijski sa republičkog nivoa kažu da ne možete vi to baš za 7 godina, morate za 10 godina da vratite. Eto, mi smo ih demantovali. Ajde, kad kažeš. Jeste, kad kažete, mi smo ih demantovali, pa smo vratili za 2 godine. I sad bi očekivali da ti takvi stručnjaci, kvazi stručnjaci o kojima mi govorimo, makar da se ne bave ovim javnim poslovima... I da ne bude... Javno kažu, izvinite. Pa kako hoće, ali da se ne bave ovim javnim poslovima i da na taj način ne vode i tom pravcu da ne vode ovu državu. A mi smo pokazali sad sa tim širenjem ove vrste sadržaja da hoćemo da radimo i razmišljamo, i razmišljali smo uvek regionalno. I sada ova gondola koja je planirana za Priboj i jedan krak koji ide ovamo za Čigotu na našoj teritoriji i ova koja ide za Priboj, pola je na našoj teritoriji, pola je na teritoriji opštine Priboj. Jeste li sigurni da je destinacija Pribojske banje tako atraktivna da će i ta gondola biti isplativa kao i ova? Pa naravno da hoće. Mi već sada vidimo, ako dnevno prevezemo po 3-4 hiljade ljudi na vrh Tornika, i Tornik prostorno ne može da primite sve ljude, zašto smo mi se opredelili da malo rasteretimo i da im obezbedimo taj dodatni komfor. Neko će ostati na Torniku, neko će okrenuti na Čigotu, neko će okrenuti za Priboj, a neko će sutra okrenuti ka Mokroj Gori. Dakle, Tornik će da praktično bude ranžirna stanica. Tako je, da tu napravimo te sadržaje i da ljudi biraju, jer nama nije interes samo da se taj turizam i ta dešavanja odvijaju na našoj teritoriji, nego prosto ti predeli su predivni, preko kanjona Uvac do Pribojske banje. Mi smo imali ideju da radimo geotermalnu bušotinu na tom potezu negde na granici opštine Čajetina i opštine Priboj, jer ta istraživanja koja su mi radili pokazuju da postoji tu perspektivna bušotina za geotermalne vode.
A ti pametni neki ljudi koji su zaradili novac u inostranstvu, uložili u svoje mesto, sada kažu pa zašto to radite, ulažete ogroman novac, dajte bolje da radimo ovo, a imate banju tu na nekih 45 minuta gondolom. I sada su i oni shvatili da je to malo teže promovisati, nemam ja nikakav problem sa tim, da kažemo jeste to banja u Priboju, ali ideja jeste da to kasnije zaživi kao Zlatiborska banja zbog brenda. I ljudi će lakše to da prepoznaju, bolje će biti za njih, da li se ja sad zovem Milan ili Dragan ili Zoran, više je nebitno, ali bitno je šta mi nosimo u duši, šta je to što ćemo mi da pošaljemo kao poruku. Tako da će isto Priboj da pošalje tu jednu poruku, da omogući ljudima da sa tom banjom koja je biser, 36,6 stepeni, to je temperatura ljudskog tela, a taj biser stoji i nije iskorišćen. I ovaj čovjek je prepoznao, gradio je, renovirao tu banju i sada shvata na ko mi ne pošaljemo goste sa Zlatibora, kao što šaljemo i za Mokru Goru i za Novu Varoš i na Zlatar, znači pametnije da napravimo, kao što je svugde po svetu to, da napravimo tu mrežu gondola i da razvijamo regionalno sve ove destinacije koje imaju stvarno potencijale. Imate Mokru Goru koja je stvarno potencijal i putnici koji dolaze, lakše im je da idu bezbedno, sigurno gondolom nego da se voze nekih sat vremena teškim putevima ili obilaznim putevima, a sada isto tako i za Pribojsku banju, a tu je i Zlatar, tu je naša Čigota i eto to je nešto da ćemo mi za neki 2-3 godine, ako ne bude nekih zlih vremena u Srbiji, moći sigurno da to izgradimo. Mi smo već sada trasu snimili, uradili, sada treba projekat već da radimo. Saradnja sa istom firmom koja je radila, sa francuskom firmom? Ta francuska firma se spojila sa italijanskom firmom Leitner, tako da imaju konzorcijum i sada sa njima razgovaramo za te najbolje ideje i projekte, ali naravno bit će raspisan međunarodni tender, pa ko bude najpovoljniji dobit će sigurno da radi taj posao. Ali su se referencama položili. Pa jesu, i sigurno je najlogičnije zbog sutra održavanja. Ako imate jednog proizvođača, zašto bi sad mešali 10 drugih, pa sutra tehnologija, tako da je to nešto ekonomski opravdano i na tome radimo. I sad dolazimo do ključnog pitanja. Ova je koštala 13,5 miliona evra kad se sve sabere. Ja bih rekao da možda je dobacila i do 15, ali ajde da licitiramo. A sigurno se sa ovim pratećim nekim troškovima jeste. O tome pričam. Koliko će još ove dve? Pa sigurno neka predračunska vrednost za ovu do Priboja, a negde smo kalkulisali i računali zavisno od broja stubova i do toga negde oko 30 miliona evra, ali zavisno sa pravim ispravnim gazdovanjem i ulaganjima, jer mi smo se sada, naša javna preduzeća su se kadrovski i tehnički osposobila da sada vlada i neko uverenje da mi možemo te radove da uradimo, samo da nabavimo opremu, tako da će to sigurno biti oni minimalni troškovi i na ovaj način racionalnog ekonomičnog ponašanja sigurno možemo da dobijemo ovu investiciju po nekim cenama ispod tržišta. Depresirani malo. Naravno, eto, to je nešto... Na količinu, što bi se rekao. Pa tako je, iako još radimo sa... Ideja je ovu gondolu prema Čigoti i nekada je prva ideja bila prema Mokroj Gori da idemo zajedno sa našim proslavljenim rediteljom Emirom Kusturicom, znači, ali kad je video kako smo mi Golgotu prošli, on čovjek odustao, jeste, pa je prešao dole da razvija Andrić grad i Višegrad, tako da... Dobro, sad nema Zorana Mihajlović, valjda neće biti onih koruptivnih kočnica koje su... Pa neće sigurno, a meni je, epokalno kažem, napokon i drago da je taj republički nivo vlasti shvatio da mi ništa ne radimo protiv interesa svoje države, da je ovo državni interes, da su ovo nacionalni projekti, projekti od opšteg interesa za čitav ovaj kraj i mislim da, eto, to je naša najveća neka satisfakcija,
i pobjeda, da smo mi pokazali da tim nevernim Tomama da smo u pravu. I oni ljudi neki koji su ukočili dole na nižim nivoima, sigurno nikada više neće doći u priliku da donose neke bitne i važne odluke na nivou Srbije. E, dobro, sad glavno pitanje za ljudi iz vaše opštine, a njima najviše i odgovarate, je li tako? Prošlu gondolu ste iznali potpuno samostalno. Dakle, sredstvima opštine Čajetina, niko vas nije ni donirao, ni pomogao, ni od koga niste isprosili, kredite ste vratili uredno. Ko će financirati ove dve koje stižu? 80% trase je na vašoj teritoriji. 80% trase je na našoj teritoriji i sigurno da ćemo mi delom finansirati, a delom će finansirati iz republičkih sredstava, zato što je, kažem, nacionalni interes i, kako je predsjednik obećao prilikom posete Priboju, da će zbog razvoja tog kraja uložiti više sredstava iz republičkog budžeta, tako da će tu više sredstava vući Priboj kao manje razvijena opština. Mi ćemo ulagati naša sredstva, rekao sam, da li će to biti kroz izvođenje radova ili novčano, nebitno je, ali bitno je da ovdje postoji sada sigurno pomoć u finansiranju ovog projekta, negde 70%, a 30% će ostati na lokalnoj samoupravi da mi to finansiramo i nosimo, što u nekom trenutku i jeste i pošteno. Mi nikada nismo tražili da nam neko pokloni novac, jer sve ono što se pokloni nekako se manje ceni nego ono što vi uradite. I uvek kažemo i našim ovde građanima, meštanima, kad imamo te zajedničke neke projekte, oni bolje znaju da cene i više kad odvoje neka sredstva za bilo koji projekat, ako udružimo i zajedno radimo, mislim da tada jedni druge kontrolišemo i dolazi se do bolje realizacije. I dobro, sad malo pre ste vi pomenuli te neke ekonomske stručnjake koji su imali svoje prognoze kad ste počinjali ovu Gold gondolu. Tad ste bili proglašavani za ludaka koji će da zaduži unučiće Čajetinske opštine. Ko će sad da bude ludak kad se bude ulagalo u ove dve? Pa, verovatno će opet nama to pripisati, ali mi se ne obazirujemo na to. Mi znamo da smo sve ovo što radimo, radimo na bazi ozbiljnih analiza i istraživanja. Jeste skockali već moguću šemu finansiranja? Naravno da jesmo. Znači, i prethodni put smo to radili i polazili smo od onih, kažem, rekao sam, najloših parametara, kriterijuma, ali eto, mi smo se potrudili u ovom periodu da malo više radimo na tim pratećim sadržajima, da što više ljudi dođe na Zlatibor, i sigurno su i premašili naša očekivanja, jer ako vi uradite ovaj projekat, ako uradite tu infrastrukturu, vi možete očekivati da se ljudi vrate, da ljudi dođu, jer ako mi tu boravimo i mi pokazujemo na sopstvenom primjeru da nemamo nameru da odemo sa ovih prostora, mogao sam da živim bilo gde hoću na svetu ili mogao sam da budem najbogatiji čovek, sigurno s obzirom na kapital i sve što je prošlo preko Zlatibora, ja sam opredelio da živim ovde. Naši ljudi znaju kako mi živimo, svaki dan me tu viđaju, pa videli ste i onu reakciju dece, da oni, nije im to neki nepoznat čovek, nego neko koga znaju. Znači, tako i te porodice iste. Ako već deca u prvom razredu vas prepoznaju na ulici i pozdravljaju, to mislim da je veliki doprinos i da nam to ne da za pravo da se komotno ponašamo. Znači, mi moramo da vodimo računa o tome da ne bi razočarali te ljude koji veruju u nas, koji nam daju poverenje, a mi smo sigurno odgovornim ponašanjem prema tim javnim sredstvima pokazali da može i u maloj sredini, kao što je opština Čajetina i daleko od Beograda, da se napravi i ozbiljna lokalna samouprava, da se napravi ozbiljne preduzeće i da se naprave ozbiljne kompanije. Mi na našoj teritoriji imamo i ove proizvodne kompanije koje su rasle zajedno sa nama.
Tada su ta društvena preduzeća prestala sa radom, ali imate, nastala su neka nova privatna... Sećam se Zlatiborca, koji je bio... Zlatiborac, kompanija Divi, puno malih ovih privrednika, 50 mini klanica za proizvodnju ovih tradicionalnih proizvoda postoji na teritoriji opštine, hotelijeri, novi apartmani, novi smeštajni kapaciteti koji su izgrađeni, pa i naša javna preduzeća su prerasla u ozbiljne gigante. Od komunalnog javnog preduzeća koje stvarno ima odličnu mehanizaciju, nedavno ste bili na otvaranju i prostorija i tamo novih i opreme koju imaju sada, poslove koje izvršavaju, i naravno i vodovod koji je eto pokazao da širi svoju mrežu, agrobiznis centar koji se bavi podsticajem razvojem poljoprivrede, znači inovacioni biznis centar, turistička organizacija, sportska hala, znači sva ta naša javna preduzeća donose zaradu i mogu da se održavaju sama i da budu na toj nekoj pozitivnoj nuli, a ova preduzeća imaju sigurno i pozitivne bilanse na kraju godina, jer sva naša preduzeća posluju pozitivno. Znači, to su, pokazuju izveštaje koje mi usvajamo na Skupštini. Pretpostavljam da nisu vam bilo baš mnogo neprijedno ovo pitanje koje sam do sad postavljali. Čašu meda još niko ne popi dok je časom žuči ne zagrči. Optužuju vas vrlo često. Svako malo nađem po neki spektakularan članak, prilog dnevnički, emisiju o tome kako na Zlatiboru vlada urbanistički haos koji je potpuno upropastio Zlatibor kao parče netaknute prirode i da sad ne nabrajam. Tu pre neki dan smo bili svedoci neke peticije koju je pravio pokret Kreni promeni sa blizu 1000 potpisa koji se protive ovakvoj vrsti urbanizacije Zlatibora. I ja sad moram da vas pitam, jel stižete vi da se odbranite od svih tih napada i optužbi, i koliko istine ima u tome, ili to ljudi tek onako? Nemate nameru da se branite od neistina. Zamislite da vam neko pokrene tu neku peticiju i kaže da ćete vi da zagadite vodu koja služi za vodosnabdevanje Zlatibora i Čajetine. Sela imaju svoje lokalne vodovode, ali ako neko kaže da ćete vi to da uradite i da otrujete tu vodu, pa zar bi ja otrovao svoju decu? Zar bi ja otrovao moje unuke i mojih prijatelja? Pa ne, ali zamislite koliko je to sad neodgovorno od strane tih ljudi kad kaže neko da vi hoćete nešto da uradite, kao da smo mi sada maloumni, kao da ne znamo šta radimo posle toliko godina, ali zamislite na toj životnoj namirnici. Da kažete da vi hoćete da to upropastite. Ali zajmili vodu u Užicu. Pa naravno, mi radimo na tome, ogromna sredstva ulažemo, taj vodovod ribnički smo podigli. I ja, samo jedna stvar da ima tu, ima jedna istina koju oni ne spominju i nikada je ne govore. Znači, tačno jeste da smo mi sa i te fabrike za preradu vode za piće jesu su potencijalni izvori, znači, ugrožavanja životne sredine. Ako mi koristimo te hemikalije i peremo filtere i to ispustimo dole u reku Rzavi, mi to vidimo šta radimo i to godinama tako postoji i hoćemo da to prevedemo u komercijalne svrhe, a da obezbedimo vodosnabdevanje na teritoriji cele opštine sa izvorišta, jer to je sada jedno potpuno, ne kažem, nije nepoznata, naša sela su se snabdevala vodom sa tih kaptiranih izvora, znači nema neke prerade, nego oni piju tu vodu kako izvire sa tih naših planinskih izvora, i to je jedna voda visokog kvaliteta. I naravno da mi hoćemo sada, kao što je u Sirogojnu urađeno zajedno sa norveškom vladom, donacija, urađen je vodovod Zmajevac, pa radimo i mnoge te seoske vodovode koji su dotrajali bili devastirani, uništeni, mi smo ih sve skoro osposobili i stavili u funkciju. Naravno da hoćemo i ovo Sušičko Vrelo,
da već radimo na tome, a mi smo kupili na 17 km cevi, 4 km cevi smo već postavili kroz jedan veoma težak teren da bi doveli tu vodu do Zlatibora. Sada radimo crpnu stanicu i rezervoar. Intenzivno se radi na tome da se ovo ostavi kao rezerva, Ribničko jezero i za komercijalne svrhe, i da ova usputna naša sela Zlatibor i Čajetinu kao centralne te destinacije snabdujemo sa vodom sa Sušičkog Brela. Znači, bez prerade, bez tih teških nekih hemikalija koje se dodaju u sistem prerade vode, tako da je to naša cela ideja i da to sve stavimo u komercijalne svrhe. Ali ja moram da postavim potpitanje. Imate li vi zbilja nameru da zabetonirate, mislim, figurativno rečeno, Ribničko jezero, koje je u ovom trenutku stvarno biser zlatiborskih predela? Pa ne znam kako bi to zabetonirali. To je isto priča kao da bi sad zabetonirali okean. Znači, isto i ovo, mi nemamo nameru da ništa tu betoniramo, u tom potezu su predviđeni golf tereni da se rade, mi od toga naravno da nećemo odustati, ni radit ćemo tu golf tereni. Kad čovjek kaže golf tereni, prva moja asocijacija, to su najlepši pejzaži koje možda vidite. Pa naravno, ali eto, to neko ne spominje. A u rubnim tim područjima, izvan tamo zone zaštite, su predviđeni te rezidencijalne vile za goste koji igraju golf, i to je neka nova ponuda Zlatibora gde možemo da očekujemo da dođe ili da uđe neki novi lanac hotela. Mi radimo sada master plan, polako rešavamo i tu imovinu, tako da sve radimo onako kako to zakon nalaže i propisuje. A sada može neko da to zloupotrebljava ili da priča neke neistine, mi ti imamo nameru da se sa tim bavimo, samo onako kažem... Ali razmišljate šta može da bude motiv? Pa motiv može da bude... Senzacionalizam novinarski, zla namera, šta što... Pa šta može da bude motiv, ja sam rekao i za te neafirmisane portale. Nekad sam se šalio sa vama, kažem, kad Zlatibor dostigne onaj nivo, vi ćete imati ekskluzivno pravo da samo vi uzimate izjave od nas i da ih plasirate dalje, televizija Melos, zato što ste nas pratili stalno. I sada ovi preko nas neafirmisani portali, neafirmisani ljudi znaju ako spomenete Zlatibor, da automatski, znači za Zlatibor, za nas je vezano preko milion ljudi. Odmah se obrati pažnja. Da, naravno. I još ako je ta vest negde na Crna Hronika, automatski njima ta posjećenost tim portalima skače, i oni na taj način podižu, vade sebe iz anonimnosti. I to je njihov motiv. Drugi motiv nema, niti oni mogu tu nešto da urade. Pa zamislite samo kad ono kažu poplavljen Zlatibor. Znači, gde je to, znači, pa, a to su neki portali koji nisu afirmisani, a oni dobro znaju. Ja kažem sada, za Zlatibor je vezano preko milion ljudi. Što nekretninama, što boravkom na Zlatiboru, što familijom koje imamo mi svugde po svetu, i da čujete tako neku crnu vest, svako će da uđe po onom naslovu koji je Crna Hronika da pročita, i tamo kad uđe vidi da nema ništa od toga, ali njihov portal je zabeležio posjećenost. Tako da je to razlog zašto oni rade. Mi znamo da smo postali brend, da smo izašli izvan tih nacionalnih okvira i sa gondolom i sa ovim otvorenim terenima koje hoćemo da pravimo i sa golf terenima. Znači, to su neki sadržaj i sa ovom zdravom hranom, agrobiznis centrom koji mi radimo sada, i to je nešto što će obeležiti vreme u kom mi živimo, a i sud istorije će pokazati da li smo mi bili u pravu, da li smo zabetonirali ovaj centar Zlatibora, gred budi rečeno, koji samo iznosi 1,4% od ukupne teritorije Zlatibora. Pa zar je to zabetonirano? A u nekim tim analizama stručnim ima to mišljenje, nego prosto empirijski dokazano da je pametnije da idete u vis, da štitite tu širu
okolinu, a da idete u visi da štitite, nego da devastirate celu tu teritoriju. Zašto nastaju tako gradovi? Vi vidite da su svi, kada uzmemo sada da analiziramo gradove po svetu, ili te zimske planinske centre, pogotovo i možda ove i letnje dole, slični su, ali karakteristični su zimski planinski centri po tome da svi liče jedni na druge. I ta mikrolokacija je koncentrisana i vi imate te centre gde su zbog infrastrukture, zbog valorizacije tog zemljišta i jeftinije izgradnje, pametnije je da se to radi u tim višespratnicama i to prepoznaju naši investitori. Rekao sam, ako neko ima novac i uloži svoj novac u takav projekat, a neko projektuje to, ja ne projektujem ovakve objekte po Zlatiboru, to neka struka projektuje. Neki ljudi koji su završili građevinske fakultete, arhitektonske fakultete, doktorate imaju i oni projektuju takve objekte i neko kupi stan ili apartman u takvom objektu, a ko smo mi? Da sad te ljude učimo i da im kažemo, znate šta, vi ste loše uložili svoj novac. Pa oni valjda najbolje znaju da li su dobro uložili svoj novac ili loše. Tako da su to neke stvari koje su za diskusiju i mora neka šira rasprava da se povede o tome i da pričamo stručno o tome. Dajte samo da analiziramo da li smo mi od ovih objekata izgradili gondolu, da li smo mi od ovih objekata izgradili dve trase autoputa do Beograda po seoskim mesnim zajednicama i ovde na Zlatiboru, da li smo mi uredili ovo jezero, da li smo izgradili postrojenje za preradu otpadnih voda, da li mi ranije, ja imam 64 godine, znači, znam kako smo ranije živjeli. Da li smo mi ranije imali taj komfor? Treba da pitaju naše Zlatiborce o tome, a ne da pričaju sad neke nevladine organizacije koje žele neki publicitet i da pljuju po svom mestu, pa pljuju po Srbiji. Ne znam zašto to rade. Evo, kažem, zašto rade i pocenjuju taj milion ljudi koji je vezan za Zlatibor i zna taj milion ljudi da li je to dobro ili nije dobro. Znači, to je nešto što nas ovako malo nervira kao ozbiljne ljude, ali naravno da nas neće to sprečiti da mi radimo ove projekte. Ta peticija nas neće zaustaviti sigurno, može da je piše, ne znam, bilo koja organizacija, jer mi radimo nešto u interesu naših ljudi, naših građana, oni nas biraju, oni podržavaju ove projekte i tu dolaze srpski investitori, dolaze srpski turisti, a oni koji ne vole, imaju, evo kažem, druge destinacije, mogu da idu po Evropi, da putuju, da se oduševljavaju tamo za mnogo lošije uslove, za mnogo više para, a ovde da po svom mestu pljuju i da pričaju da smo mi seljaci, da smo nikakvi, da ne znamo, da razvijamo svoje mesto, eto to je nešto što zaslužuje malo više vremena da bi ispričali i da bi stali u odbranu svojih planova. Dobro, ja sam do sad, gospodine Stamatoviću, bar jedno 100 puta rekao u programu, reći ću to 101. put za onih preostalih 5,5 miliona Srba koji nisu vezani za Zlatibor. Dakle, tek kad se popenjete na vrh Tornika i sa Tornika pogledate koliko taj urbani deo Zlatibora liči u stvari na jednu glavu čio, na jednu tačku u zeleninu Zlatibora, dotle možda i poverujete u ove priče o divljačkoj urbanizaciji Zlatibora. Da pređemo mi na ovu vašu drugu funkciju, na predsednika Zdrave Srbije. Evo, ja mislim da ulazimo u šesti ili sedmi slagaću ovog trenutka izborni ciklus u poslednjih 10 godina. Mislim da je Srbija bila zemlja sa najviše izbora, a evo najavljeni su, licitira se sa datumom 17. decembar. Gde je Zdrava Srbija na nivou spremnosti da još jednom izađe na izbornu crtu? Pa mi smo uvek spremni za izbore i stalno smo to pričali. Nije smak sveta kad izađemo na izbore i da ne ostvarimo neki ozbiljniji rezultat ili da ne uđemo u republički parlament. Jeste to težnja i želja kao i svaku utakmicu da pobedite, ali ako vi nemate mogućnosti, nemate kapacitete ili ljudi neće da glasaju iz nekog razloga,
za vas, onda nije smak sveta i vi to prihvatite onako kao što jeste. Ako ovdje glasaju za nas, a tamo ne glasaju, pa sad ko smo mi da sudimo ili da ove ovdje veličamo, ove tamo da osuđujemo. Postoji neki razlog. Ja sam i dalje mišljenja da ste birali pogrešne koalicijone partnere, ali tu analizu ostavljam vama. Pa dobro, ima istine u tome. Možda je nemoguće nešto neprirodno spojiti. Mi smo smatrali da to ima nekog smisla i da se ti glasovi negde udruže, pa jednostavno da se pređe taj cenzus. Naši birači su očigledno bili protiv toga, pa su rekli da je to nespojivo. Tako da i nismo prešli taj cenzus. Svakako da ćemo izaći na ove izbore, vidjet ćemo kako se ta politička situacija bude odvijala, šta se raspiše do kraja godine, najvjerovatnije će biti, jer sve prilike ukazuju na to da će biti izbora parlamentarnih, bit će beogradskih, pokrajinskih i nešto vidi se na lokalnom nivou, jer ovi predsjednici opština... Kako gledate na to, kad već pomenuste predsjednika opština, na to masovno davanje ostavki u samo par dana? To vama govori nešto o samostalnosti, kredibilnosti tih ljudi koji su postavljeni na mjesto predsjednika? Pa naravno da smo se mi borili i uvek pričali da je najbolje da se napravi ta stvarno suštinska decentralizacija, da ne mora sve ka Beogradu, da ne mora iz jednog centra sve da se radi i da nekome uvek polažete račune. Naravno da ćemo mi uvek polagati političare račune, ali građanima polažemo račune i oni su jedini merodavni da nam sude i da odlučuju o tome. Ali nije dobro ako vi imate jednog centralnog šefa koji on sve odlučuje. Da bi ste vi dali ostavku? Da vam je neko za Beograd rekao Stamatoviću deder malo? Ne, nikad u životu. Zašto? Ja polažem račune mojim građanima onog trenutka kad oni kažu da ja ne treba da budem to što jesam, ja ću im se zahvaliti, ali ja da podnesem ostavku, ne, zašto bih? Znači, to je praktično bežanje odgovornosti. Jel vam onda uopšte trebaju takvi izbori, gospodine Stamatović? Veštački izazvani. Jer nemam drugi izraz. To su veštački izazvani lokalni izbori na delu. Pa verovatno politička partija koja je na vlasti ima sve te poluge i procenjuje da bi možda u tom ukrupnjavanju tih izbora negdje pomogli taj republički nivo koji im je bitan i te ljude više motivisali ili malo podigli ili popravili kroz republički nivo, ako je tamo loša situacija, da možda sada u nekoj mirnijoj atmosferi, kad nisu lokalni izbori na celoj teritoriji Srbije. Verovatno oni procenjuju tamo možda gde su im ti loši rezultati da to malo podignu kroz parlament, a i tamo možda gde dobre rezultate imaju, pa potvrde još jedno, možda podižu taj neki loši rejting na parlamentarnim izborima. Ali kažem, sve je to politička neka kombinatorika. Mi gledamo svoja posla, znači Zdrava Srbija je tamo gde je i bila, mi se zalažemo za taj naš program od koga ne odustajemo i na prvo mesto nama jeste decentralizacija. Da se izborimo za decentralizaciju. Pa dobro, vi ste se u Čajetini praktično već izborili za decentralizaciju, ako smem to da konstatujem. Vi praktično, mislim, ne potcenjujem ni malo stranku Zdrava Srbija, ali vi praktično ovde izlazite imenom i prezimenom. Pa naravno, jeste to, ali ono kad pričamo, mora se izvršiti decentralizacija, jer sigurno Srbija će se promeniti iznutra. Neće sa vrha nikad. Beograd Srbiju promeniti neće. To imali smo više prilika i oni ne osjećaju muku unutrašnjosti, ne osjećaju muku u Kraljevu i problem u Kraljevu, periferije, Čačku, Užicu, Zlatiborskom okrugu, bilo kom, dole na jugu Srbije, istoku Srbije. Znači, to njih ne interesuje. Mi smo ovde pokazali, opet se vraćam na ono, da se vredi boriti. Mi smo primjer da se vredi boriti za svoje mesto i da svaka lokalna samouprava ima te unutrašnje rezerve u prirodnim tim bogatstvima, resursima, a naravno i u ljudima. Znači, ima dobrih, kvalitetnih, odgovornih ljudi u svakoj lokalnoj samoupravi, u svakom gradu. E, da li ćete vi sada tamo medijskom nekom propagandom
te ljude koji su kvalitetni, odgovorni, koji su stručni, potisnuti na margine, to je sad procena tih ljudi gde žive. A ja ću tu poprilično da izrazim neslaganje s vama. Mislim da je veći problem u tome što ako izaberete stručne, odgovorne, ljude od integriteta, ljudi koji imaju ličnost, vraga ćete da im komandujete da podnese ostavku. Pa naravno, naravno, i ja tako mislim, znači, nije, i zato i trebaju ti ljudi da dođu na funkcije, jer svako od nas odgovara na ovom nižem nivou, svako odgovara za svoj rad, pa i naši direktori kod nas ovde u Čajetini, svako odgovara za onaj deo svog posla i mora da položi račune sutra kroz završni račun, kroz planove, programe, i to mi cenimo. I to ljudi prepoznaju. Ali ako vi sada centralizujete te novčane tokove prema republičkom nivou i naravno da se sakrijete iza lidera političke partije, naravno da ćete morati da podnosite ostavke ili da slušate te naloge jer niste bili na izborima, vi kao ta ličnost za koju se glasa ili narodni poslanik, znači taj proporcionalni sistem, taj Dontov sistem izbora, znači vrši negativnu selekciju kadrova i ovde se to pokazalo. Mi se zalažemo isto kao Zdrava Srbija za promenu izbornog sistema, za većinski ili kombinovani, makar da obezbedi, a ovaj Dontov sistem, evo vidite šta napravi. Imate milion ljudi koji kaže, pa ja nisam bio tamo, mene su tu postavili, bio je predsjednik političke partije na svim tim bilbordima i ljudi su glasali za njega. A većinu kad bi znali, znači da za te neke ljude koji predstavljaju lokal ili koji će biti sutra na mestima direktora, ministara, pa verujte da nikad možda njihove porodice ne bi glasali za njega. A delite vi moj osjećaj da ta promjena izbornog sistema ne odgovara ni vlasti ni opoziciji? Pa ne odgovara ni vlasti ni opoziciji. Ja sam rekao u tim nekim pregovorima kad smo trebali da izađemo na one prethodne republičke izbore i predsjedničke da se poprave ti izborni uslovi. Decidno Zdrava Srbija i sada jeste za to, da, za decentralizaciju, za digitalizaciju izbornog procesa i za izmenu izbornog zakona. Znači, te tri stvari, verujte da sigurno bi Srbiju veoma brzo postavilo na noge i za neki period od 4-5 godina bi Srbija polako krenula uzlaznom putanjom i u ekonomskom, i u moralnom, i u svakom pogledu. Znači, to je, i obezbedili bi na taj način, poslali bi jednu divnu poruku da se naši ljudi i naši mladi ljudi iz dijaspore vrate u Srbiju. Jer to bi pokazalo tada dobru volju i želju da vas niko ne podcenjuje. Nije u redu da kažem sada sa kapilarnim glasovima da ljude primorate da glasaju za vladajuću političku partiju ako ste dobili neki posao, a sutra se pozivate na to, e pa ja sam glasao za ovu partiju, ja ne moram više ništa da radim. Politička situacija u Srbiji, pogotovo posle ovih kosovskih događaja, pa ne znam da li da upotrebim teži izraz, ali toliko je bremenita problemima i toliko naelektrisana da prosto se nameće pitanje mogu li ovakvi na silu izbori da bilo šta promene u stanju Srbije u kojem je u ovom trenutku. Teško da će nešto promeniti. Ja sam rekao da mora da se postigne taj, ali pravi politički konsenzus, ne i politički, i u svim sferama. Znači, mora i crkva i sve naše institucije da se uključe i da tu nađemo taj kompromis i da prevaziđemo ova teška vremena, jer nad Srbijom su se nadvila veoma, veoma teška vremena. Ko to ne prepoznaje, mislim da grdno greši i nikada u životu ne bi trebao u budućnosti da se bavi politikom, jer stvarno nam dolaze teška vremena. Vidite šta se dešava na Kosovu, vidite kakvi su ti odnosi, pa i unutar Srbije.
na ono teško ubistvo u školi u Beogradu. Znači, to je nešto da je naše društvo moralno posrnulo. Mi moramo da se ujedinimo, da se moralno prvo vratimo na taj put svetosavski, na put pravoslavlja i da tu tražimo neko jedinstvo i da se manemo tih nekih ili građanskih, patriotskih ili bilo kakvih opcija, nego prosto na ovom principu da se ujedinimo, jer pitanju je opstanak države Srbije. U pitanju je egzistencija, budućnost naše dece. Ne treba da budemo toliko sebični i da ne brinemo o budućnosti naše dece. Nije rešenje da kažemo neki koji imaju mogućnost otići će, ali treba da stradaju oni koji ne mogu da odu sa Kosova, znači ili sad iz Srbije ili tih nekih područja gde bi sutra mogli da dođemo u problemi sa brojnim migrantima. Isto, mnogo tih stvari se nadvija na Srbiju i teško to može bilo koja samostalno politička stranka da rešava. Tu mora da se postigne ozbiljan konsenzus svih sfere. Kako pravite vi konsenzus, gospodine Stamatoviću, sa nekim ko, ne mislim samo na jednu stranu, čim ne mislite kao on vas proglašava za neprijatelja Srbije, nacije i tako dalje? Kako se pravi kompromis između takvih? Ja se nadam da u jednom trenutku će se stvoriti kritična masa od nekih ljudi koji nemaju veze s politikom ili imaju veze s politikom iz prikrajka, sa margina, a imaju dobru nameru, da će pokazati da je jedino to način i mogućnost da prevaziđemo ove probleme. Mora potpuno drugačija. Ja bih bio veoma srećan i zadovoljan ako bi sada ti novi izbori parlamentarni bili kroz ovaj vid, teško je sad promeniti, ali većinskih izbora da svako mesto danas u opštini, svaki grad ima svog predstavnika i da vi znate ko će vam biti poslanik. I tada bi dobili kvalitetne poslanike koji bi u Skupštini zastupali interese svojih građana, svog mesta, a ne neke grupacije iz kruga dvojke. To je, ali nadam se da će možda Zdrava Srbija kroz jačanje svoje infrastrukture u nekom trenutku moći da isposlujete u promene i da će imati tu neku snagu da možda nekim svojim uticajem u tim nekim političkim dešavanjima dođemo do toga da se radi na ove tri veoma ključne teme. Rekao sam, znači, prvo, digitalizacija će omogućiti da nema zloupotreba na izborima i onda će skinuti tu hipoteku sa bilo koje vladajuće partije. Neće niko moći sutra da kaže, pa znate šta, vi ste zloupotrebni, jeste ili ne glasaju. Jeste, nego to će da omogući da budu pošteni izbori. Druga stvar, da se kasnije zalažemo za decentralizaciju i za promenu izbornog zakona. Znači, ove dve stvari su bitne, digitalizacija i promena izbornog zakona i kasnije da to proizvede decentralizacija. Da, još dva meseca i nekog sitnog usura do tog 17. decembra. Smatrate ovo kao uvodni politički razgovor. Čim se raspišu izbori i krene izborna kampanja, onda ćemo politiku na sitna crevca. Namjera mi i jeste bila upravo zbog toga da ne bude čitava emisija posvećena politici, već samo ova zadnja četvrtina. A nadam se da i vi više volite da pričate o ovim domaćinskim temama nego o politici. A naravno, to su životne teme i mislim da je to uvek prednost u odnosu na ovo što će se dešavati na politici, na tom političkom terenu, ali bit će prilike da pričamo češće i više i u kampanji i tim političkim sučeljavanjima ako bude prilike da se dobije neki termin na ovim nacionalnim televizijama. Vama hvala što ste nam posvetili ovih sat vremena, a vama, poštovani gledalci, hvala što ste vam posvetili i pažnju i strpljenje. Vidimo se u predizbornoj kampanji, a mi se naravno, poštovani gledalci, vidimo u narednom izdanju emisije Poligon. Prijatno večer.